prvo poslao poruku protiv mržnje i protiv straha. To su dve osnovne poruke. Jer kažu čoveka, ne možeš da nateraš da se zaljubi i da bude hrabar. A mi upravo to treba da volimo, sve nas okolo, i da budemo malo hrabri. Pa se nadam da ćemo prosto da odnegujemo u svima nama taj osjećaj za jedan dobar kontakt sa drugim ljudima, znači o ljubavi, o toleranciji i o oslobođenju od straha. Moje mišljenje je da treba da se istraje. Danas je 7. juli, Sveti Jovan Biljober. Znači, mi moramo lekovitu travku da nađemo, a naći ćemo je tako što ćemo da je odgajimo u sebi, da uspostavimo dobar i korektan odnos sa svim građanima i koji nisu naši istomišljenici. Znači, prosto moramo da krenemo da živimo normalno, da imamo empatiju, da saosećamo sa ljudima i da se borimo protiv bilo kakvog traga mržnje. Kad počnemo, to se vežba, to se ne tokom vremena čovek sam sa sobom treba da razmišlja, treba da se odnosi korektno prema drugim ljudima. I prosto moja poruka je ne strahu i širimo ljubav. A moje mišljenje je da je sve politika. Niko nema ekskluzivno pravo na politiku. Mi smo politička bića. Evo, ja sam farmer koji čuva ovce danas i on je političko biće. Sve se vrti oko toga. Neko je sebi uzeo za pravo da on ima ekskluzivno pravo na odlučivanje, na donošenje odluka, a u demokratskom društvu, kako mi težimo da budemo, svi smo mi učesnici u društvenim dešavanjima, u odnosima, znači sve jeste u suštini politika. E sad, ona politika koja živi i hrani se od straha i mržnje, ponovo da ponovim, je u stvari ta nakaradna politika koja nas dovodi do agresije, jer agresija potiče iz straha, a mi trebamo da se oslobodimo toga straha, da budemo prvo korektni prema sebi, kad osetimo da smo zadovoljni sa sobom, pa i kad pogrešimo, da sami sebi kažemo da pogrešio sam, iskrenost, to je ono prava neka prava ljudska osjećanja, mislim da ćemo onda da krenemo ka boljem. E sad, to se vežba, to se trenira, ovo su naši treninzi, to se širi, neka to bude pozitivna zaraza, pandemija ljubavi, hrabrosti, korektnosti i morala.